Ćao, čao! Već ste mogli da vidite, pravimo bomba tortu zajedno. Ova torta je najčešća torta koju sam ja jela u svom životu. Sada ćemo da razdvojimo belance od žumanca i onda ćemo da umutimo belance dodajući malo šećera. Već sam napisala sastojke koji su potrebni za pripremu ove torte, a napisat ću ih i u opisu videa. Prvo mikserom mutim belance pa dodajem šećer kašiku po kašiku, a zatim dodajem žumanca i mutim mikserom u nastavku. Kada dovoljno umutim smesu, dodajem orahe i onda ih mešam ovako sa ovim mutilicama, ne koristim mikser, već samo ovaj deo miksera, zato što mi je super za mešanje. Na kraju dodajem brašno, i to oštro brašno tipa 400, i mešam polako dodajući kašiku po kašiku. Bomba torta je nastala na prostorima bivše Jugoslavije i tradicionalni je recept za tortu. Danas je manje zastupljena, ali je i danas mnogo bole, kremaste strukture, bogata orasima. Ja jako volim da je jedem. Kada umutimo smesu za koru, sipamo je u pleh, ovu modlu u stvari za tortu, ako je tako nazivate, koju sam obložila papirom za pečenje. I koru pečemo na oko 200 stepeni, nekih 20 minuta do pola sata. Možemo čačkalicom da proverimo da li je kora gotova. Ako vam se sviđa moj rad, kliknite subscribe, lajkujte video, komentarišite i hvala vam na tome. Dok čekam da se ispeče kora za bomba tortu, to vreme ću da iskoristim da pripremim fil za tortu. Prvo ću da umutim 125 g maslaca sa 100 g šećera u prahu. Može da se kaže da ponovo postaje popularno da izdvajamo vreme da bi pripremili obroke i poslastice za sebe i svoju porodicu. Koliko vi provodite vremena u kuhinji? Da li volite da kuvate?
Ovdje na ovom kanalu se polako gomilaju recepti koje možete da iskoristite kao ideju da pripremate svoj obrok od brzih i jednostavnih recepata do tradicionalnih recepata za koje vam je potrebno malo više izdvojenog vremena. Najteže mi je prilikom pripreme ove torte da ugutam maslac i šećer u prahu, a kada to uradim onda dodajem u tu smesu grožđe i seckane orahe. Osim grožđa i seckanih oraha, u fil za bomba tortu dodajem i mlevenu plazmu, oko 150 g mlevene plazme, kao i jednu isceđenu pomoranđu, sok od jedne isceđene pomoranđe. U fil sam dodala vanilin šećer, u principu možete da dodate vanilin šećer i u koru. I za potrebe pripreme ovog recepta sam dodavala 1 po 1 sastojak i onda sam miješala, a vi možete i da sve sastojke dodate u isto vrijeme i onda da napravite fil. Za vrijeme dok sam napravila fil za bomba tortu, kora je se ispekla i sada sa koncem ću da presečem ovu koru. Taj deo mi je posebno zanimljiv zato što sam ja jako kreativna i volim bilo kakvu vrstu stvaralaštva, i onda ću da kada presečem ovu koru da natopim koru sa ceđenom pomoranđom. Možete da koristite i sok od pomoranđe koji ste kupili, međutim mnogo je bolje da se koristi ceđena pomoranđa. Zatim filujem tortu. Ova špatulica je game changer u mom životu. Od kada sam je kupila, sve mi brže ide. Spremanje kolača i raznih drugih jela mi ide jako brže. I sam postupak izrade bomba torte zatim ide jako jednostavno. Kada nafilujemo koru, stavimo drugu koru, zatim je pospemo ceđenim sokom od pomoranđe, opet filujemo ovu koru i to je to. Veći deo torte smo već pripremili. Ukoliko volite nešto jednostavnije recepte za torte, možete pogledati video u kom pravim tortu bez pečenja sa kokosovim kremom i malinama. Video ću ostaviti, odnosno link za video ću ostaviti u opisu ovoga videa. Ukoliko vam se sviđa sadržaj na mom kanalu, kliknite subscribe, lajkujte ovaj video, podelite nešto u komentarima. Voljela bih da podelite da li često pravite torte i koje torte najviše volite, kada ste pravili ovu tortu i da li je još uvek pravite, a ne samo one komentare super je recept. Hvala vam puno, to mi mnogo znači. Kada pripremimo koru i fil, prelazimo na pripremu šlaga. Sada sam ja koristila ovaj šlag krem koji vidite na videu, koji sam spremila na način na koji se sprema ovaj šlag prema uputstvu. Međutim, mogu da kažem da sam mogla da koristim i manje mleka od one količine koju sam ja koristila prilikom pripremanja ove torte, zato što bi šlag bio dosta onako čvršći i možda bi prilikom same izrade torta imala nešto bolji izgled, mada kada odstoji neko vreme onda se taj šlag stegne i bude super.
Mnogo mi je lakše da pripremim ovakav gotov šlag nego da ga sama pravim i više volim da koristim šlag krem od šlag pene, baš zato što je dosta čvršći prilikom spremanja torte. Kada napravimo šlag, kreće onaj najzanimljiviji deo, a to je dekorisanje torte koje ćete vidjeti u nastavku ovoga videa. Vidite kako se polako šlag podiže i dobija onako jednu kompaktnu masu i sada ja nisam ovaj put mijenjala kadar i pokazivala vam kako mogu da šlag kada ga napravim potpuno da okrenem ovu činiju i da šlag ostane na svom mestu. Još malo i šlag je gotov. Vidite kako onako slatko izgleda. I zatim krećem u dekorisanje torte. Ovo jeste najzanimljiviji deo izrade ove torte, bomba tortice. Međutim, ja nisam neki majstor u ukrašavanju torte, iako volim da je ukrašavam, nisam nikakav poslastičar ili dekorater. Ovdje imam i neka srca koja sam spremila za ukrašavanje, a vi sami možete da ukrasite tortu onako kako vi želite. Iako je ovo bombar torta i onako deluje da će doći do neke eksplozije ukusa, ja prilikom spremanja ove torte sam imala neku totalno drugačiju zamisao, tako da je torta dobila jedan romantičan efekat. Međutim, to ne umanjuje njen ukus. Ako vam je se svideo recept za bomba tortu, pretplatite se na kanal, kliknite like, podelite ovaj video sa prijateljima i sačuvajte video da biste napravili recept i do nekog sljedećeg videa. Ćao, čao!